U Babušnici je za stariji od 65 godina kojima je potrebna pomoć u snabdevanju namirnicama i lekovima formiran call center preko kog mogu da se prijave i zatraže pomoć. Brojevi call centra su 385 888 i 384 940. Call center radi 24 sata. Građani se mogu javljati i putem maila callcentardk.gmail.com. Građanima Babušnice koji se jave call centru pomažu zaposleni u Centru za socijalnu Rad i 20-ak volontera Crvenog krsta ove opštine. Narodna kuhinja radi u skladu sa uslovima vanrednog stanja, a korisnicima starijim od 65 godina volonteri dostavljaju obroke na kućnu adresu, prenosi infoservis Babušničkog doma kulture. Redukovan je i rad doma zdravlja dr. Jovan Ristić u ovoj opštini. Građanima koji imaju neke simptome, pitanja i nedoumice u vezi virusa korona na raspolaganju je call centar Babušničkog doma zdravlja. Brojevi telefona putem kojih se mogu dobiti, dobiti uputstva za dalje postupanje i lečenje su 384 194 i 060 600 4955. U zgradi stacionara Babušničkog doma zdravlja formiran je punkt isključivo za prijem pacijenata sa simptomima povišene temperature i akutnim respiratornim tegobama. Pacijenti koji osete ove tegobe obavezni su da se jave dežurnim lekarima na predviđenom punktu, a kontakt telefon je 060 600 -495. 55 Za propisivanje redovne terapije pacijenti se mogu javiti na telefon 385 274 bez dolaska u ambulantu. Tokom vanrednog stanja u Babušničkom domu zdravlja i Pirotskoj bolnici biće će zbrinjavani samo onkološki bolesnici i pacijenti kojima je neophodna hitna hiruška intervencija. Na osnovu naredbe štaba za vanredne situacije opštine Babušnica u zgradi opštine tokom vanrednog stanja obustavljanje rad svih šaltera i rad sa strankama u opštinskoj upravi. Zaposleni rad od 8 do 12 sati. Svim javnim ustanovama i preduzećima naloženo je da organizuju rad od kuće svim zaposlenima koji su hronični bolesnici, kao i u svim situacijama u kojima se poslovi i zadaci radnog mesta mogu obavljati od kuće. Prodavnice prehrambenih proizvoda u babušnici radnim danima rade od 7 do 15 sati, nedeljom od 4 do 7 ujutru za stariji od 65 godina, a za sve ostale od 8 do 15 sati. Apoteke su radnim danima otvorene od 7 do 16 sati, subotom od 7 do 15 sati. Ekspozitura OTP banke, jedine banke koja posluje u Babušnici, radi radnim danima od 8 do 15 sati. Pošta od ponedeljka do petka radi od 9 do 14 sati, subotom od 10 do 14 sati. Elektrodistribucija radi od 7 do 15 sati. Šalteri za plaćanje računa rade od 7 do 12 sati. Prema podacima štaba za vanredne situacije opštine Babušnica koji je u stalnom zasedanju, građani ove opštine poštuju sve preporuke vlade Srbije, koje se odnose na ograničenje kretanja, izolaciju i samoizolaciju, policijski čas i drugo. Iz babušničkog štaba apeluju na građane da ostanu u svojim domovima i prate i poštuju preporuke štaba i državnih organa kako bi zaštitili svoje zdravlje i zdravlje svojih najbližih.